Kuc, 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 kuc. Kuc, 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 kuc. Ko je? Tvoj prijatelj. Donesam ti poklon. Ko je moj prijatelj? Otvori vrata pa ćeš vidjeti. Matora budalo. Poklon. Ko je moj prijatelj? Ko je moj prijatelj sa tim? Ja nemam prijatelje. Imaš i to mene. Nemam kad gledam da nemam ko si ti. Ja sam pao s neba i to samo za tebe s poklonom. Ispusti tu pušku. Ja nosim samo palicu. Kad moram već da se sagnem da bi te gledao u oči. Čudan si ti neki čovjek. Daj mi taj poklon, mama. Evo ti poklon. Glupi poklon. Tuča. Evo ti matora budalo palicom u glavu. Palicom. A šta ti gledaš? Hoćeš i ti malo?